Odbornički kandidati izborne liste Slađan Rakić, Alternativa, Kragujevačka inicijativa i Nova snaga Eko Park posetili su Gornju i Donju Sabantu. Slađan Rakić je meštanima predstavio svoj plan za poljoprivredu uz napomenu da, kako tvrdi, od svih nosilaca lista na lokalnim izborima ima najviše praktičnog iskustva i ideja. Danas smo u Gornjoj Sabanti, ognjištu porodice Antonijević. Ja planiram da se ovde jednog dana vratim i da živim ovde. Nadam se da neće ovaj sokak biti prazan i da neće Gornja Sabanta biti prazna. Zbog toga moramo da nađemo način da pomognemo našem selu i ljudima koji ovde žive, ako želimo da sela ne ostanu pusta. Nosilac ove liste, Slađan Rakić, završio je veterinarsku školu u Svilajncu i obrađuje zemlju na imanju u Resniku.